Ne znaš, ništa ti ne znaš, jel' bako? Što tražiš ovdje? Koja je šifra? Odgovori mi što tražiš ovdje, što se događa? Odgovori ti, meni znaš koja je šifra? Tražim dokumente projekta Otok. Onog projekta koji je prevario mještane. Ja ne znam što je tebi tvoj brat utuvio u glavu. Istinu, bako. Utuvio mi je istinu. Gdje je torba koju je Branko odnio iz banke? Pa koja torba? Ja ne znam o čemu ti pričaš. Julija, sve znam! Sve znam, znam kako je prevario i mene, i mog brata, i moju majku, i mještane, sve znam. Saša, ja ne znam o čemu ti pričaš. Znam za kredit! Ne znaš ništa ni o tome, jeli bako?